Ljudi, dobrodošli svima na video. U današnjem videu vam snimam šta sam sve to kupila. Pa da počnemo ovako. Prvo unutra što mi je dao deda. I ova maska za lice. Tako da da. Ovdje piše, nakon korišćenja masku skinite nedonirajućim. Nije važno. Znači jednu masku, jedan komad. Ovako, ovdje imamo kamenčiće. Pitate se zašto, pa to će biti iznenađenje. Onda ovdje imamo ove larve za moje smoke. Znate da ima račiće granule i larve je potrošio jer je manje pakovanje. Pa smo mu kupili larve. Tako da, ovo ne znam koliko košta. Ovo je 150 dinara, ne znam zašto je tako skupo, ali nema veze, znači nije skupo, ali dobro, ovo je 120 dinara i u ovoj kesi imamo ovo, hrana za ribice, 100 dinara i imam kesicu koja je malo mokra, ne znam zašto, koja je koštala 0 dinara. Pitate se zašto? E pa, sada ćete da vidite i kese 0 dinara. 3, 4, sada. Bam! Ovdje imamo jednu malu slatku ribicu. Zove se Cicko. Ona je Japanka. Evo kako izgleda. Veoma je mali akvarijum. On je bio 350, ona je bila 200 ili 300. Tako nešto, 200 do 300 dinara, Japanka je vrsta i živi do 10-15 godina. Moja mama je imala jednu koja je živjela 7 godina, nego za slavu smo je hranili plazmom kad su došli gosti, to je moj brat i jedna Sofija, moja kuma. Tako da da, zato je uginula, inače bi živjela još. Ovo ima otprilike godinu dana, jako je slatka. I da, ostavit ću vam neke slike, pa da je vidite. Veoma je slatka. Pa sad će da vidite njene slike. Inače smo selo, pa još joj nisam stavljala kamenčiće i zato vidjet ću da li ću da stavljam neku dekoraciju, ali ne verujem. Zato što je veoma mali akvarijum, inače kroz godine će da joj menjamo. Sve veći i veći, kao i našem dragom smokiju. Kupit ću joj još neku hranu, nego ovo za... Ej, ne jedi govanicu. I da, ajde, ćao drugari.